Jel imate tu knjigu? A pošto košta ta knjiga, kažete mi? 540 dinara. Aha, hvala. Ona je bila na sajmu, to je ovo godišnje, jel? Najnovije izdanje. Hvala lepo. Jel imate izlogu Bila sam svedok, muzička produkcija RTS-a? Da, to je, naravno. Sad to je najnovija knjiga, najnovije izdanje, čini mi se. Da li biste mi je pokazali? Kako da ne? Evo. A to iz izloga vadite? To je ta knjiga. Aha, koliko ona košta, gospodine? Njena cena je, evo, odmah ću vam reći, 864 dinara. Majko mu, dosta je skupa. Na sajmu je bila 540, znate? Pa, bila je na sajmu, ali zato je i sajam. Aha, aha. Znači, vi je imate i ona je u izlogu i svako ko dođe na koncert, on može da je vidi i da je kupi. Može. Hvala najljepše, gospodine. Molim.